Kad smo već kod Centra za kulturu, s kim bismo bolje pričali o svemu onome što se dešava nego sa gospodinom Vladimirom Kerkezom. Vlado, dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, videli smo interesantni sadržaj, ali sada ćemo prvo da stavimo akcenat na nešto drugo vezano za Centar za kulturu. Pre neko večer sam imala priliku da posetim pozorišnu salu u okviru centra, da primetim neke jako lepe stvari, prosto blistate, pa eto da nam kažeš šta se dešava. Hvala vam na ove. Pa, upravo ste, pored ovih programa koji se redovno odvijaju, a naravno kad dođe proleće, Centar za kulturu je baš opterećen raznim aktivnostima i Savez amatera je naravno uključen u velikoj meri u sve to. Imali smo jedno lepo otvaranje Dana Kube pre dva dana i paralelno sa tim, evo, imali ste priliku da vidite i prilog koji se tiče redovnih aktivnosti galerije naše. Međutim, ono što bih, evo sad, naravno, istakao, a što možda ne bi ni trebao da bude neka posebna vest ili neka informacija o kojem bi bilo red pričati, prosto to bi se moglo očekivati da bude neke redovne aktivnosti i redovna praksa u ustanovama. Evo je ustanovi kulture, kao što je Centar za kulturu Stara Pazova. Naime, radi se o kompletnoj rekonstrukciji i renoviranju mokrog čvora u pozorišne sale, odnosno u holu pozorišne sale, odnosno onog dela koji je namenjen pre svega da ga koriste posetioci. Zašto je to vest? Iako kažem, možda ne bi ni trebalo da se priča o tome, zato što je to posle 40 godina je od nastanka sale prva rekonstrukcija mokrog čvora koje koriste posetioce, a evo samo kao ilustracije zašto je to bitno da istaknem, prošle godine Centar za kulturu imao 40.000 posetilaca u sali i 340 dana je pozorišna sala radila. Ako zbog ničeg drugog, onda ti ljudi zaslužuju određeni komfor. E sad se to sve, naravno, dozvolit ćete mi samo ukratko da još nešto spomenem, nadovezuje na ono što smo mi pre tri godine negde i oglasili kao u medijima i inače kao neku strategiju šta želimo da uradimo, pre svega mislim na Centar za kulturu, naravno i lokalna samouprava, kad je pitanje Stara Pazova i ne samo grad Stara Pazova, nego znači sva ostala mesta koje pripadaju opštini Stara Pazova, da pokušamo da u okviru onih mogućnosti koje imamo, pokušamo da renoviramo i obezbedimo bolje uslove za rad i boravak ljudi u prostorima koje koriste kulturni radnici. E sad, ja se vraćam na ovu centralnu, znači, salu. U Staroj Pazovi krenuli smo još pre tri godine sa sređivanjem prostora, krenuo posjeću naravno i naše sugrađane, sa sređivanjem prostora koji su namenjeni za boravak gostiju. Pa smo sredili garderobe, sredili smo scenu. Ali smo prešli na sređivanje, odnosno poboljšavanje uslova za odvijanje programa. Naravno, osnova svega je bila struja, pa smo sredili struju, trebalo neku godinu, godinu i po dana. Da, veliki je to posao. Tako je. Pa smo kompletno rekonstruisali struju, instalacije, odradili smo nabavku određene opreme, razglasa, reflektora, dimer mašina i tako dalje. Zatim je tu opremu trebalo smestiti u prostore koji su bezbedni, odnosno nisu na ni na koji način dolaze u kontakt sa publikom ili sa izvođačima. Pa smo naravno onda napravili kinokabine, tehničke sobe za smeštaj opreme, da ne bi, ne daj Bože, neko naravno dodirnuo i nastradao to. Pa smo išli dalje razvijanje programa, znači da poboljšamo filmski program. To je podrazumevalo nalaženje adekvatne opreme. Pa smo to potpisali ugovor među prvima u Srbiji za prikazivanje najnovijih, odnosno naravno najnovijih filmova u najbolju tehnologiju koja je trenutno moguća. Ali i to je podrazumevalo izgradnju određenih prostora. Upravo, pa jedno povlači drugo. Je. Pa smo radili na sređivanju hola, pa smo radili jednu letnju scenu koja se može koristiti ako ni za što drugo. Onda videli ste kako je to lepo bilo na Minitini Festu, gde se okuplja veliki broj dece i građana u sali. Nisu svi mogli ni da ulaze godina. Lupali smo glavu kako da im obezbedimo da svi imaju pregled onoga šta se dešava kad njihova deca nastupa. Imamo 400 učesnika. Sad zamislite, dođe samo jedan roditelj, sala je puna. Samo po jedno da dođe, da. Pa dođe daleko više. Pa smo obezbedili LED ekrane da mogu i napolje da gledaju. I tako i dalje, tako i dalje. Znači, sve smo odvezili na drugo i polako gledamo da sad, evo, iz salu smo sređivali stolice gde smo mogli, redno čistimo, peremo, to nam narodna firma
iz Stare Pazove, gospodina Mamuzića pomaže, pa nam učine da se to počisti i skloni. Znači, potrebno je zaista veliko održavanje i svakodnevni boravak tamo, zamene sijelica, zamene ovoga, zamene onoga. Znači, to je svakodnevna neka rutina da bi ti ljudi koji borave mogli da, naravno, na miru odgledaju predstavu, film, muzički program i tako dalje i da to bude, naravno, primereno nekom vremenu u kome živimo. Sad ima prostora za dalje na dogradnju svega toga. Mi imamo želju, naravno, da pre svega obezbedimo tu salu, taj prostor, nekom krovnom konstrukcijom, kako ne bi došlo do prodora vode, a imamo problem sa tim, jer je ploča popucati rani, krovovi su, naravno, katastrofalni, ali... Da, nisu baš najsjajnije rješenje. Pokušamo i tu da nađemo rješenje. Umeđu vremenu smo i prostor centra, tamo gde je galerija, gde su kancelarije, isto posle nekih 10 godina... okrečili, sredili stolariju i tako dalje. Znači, da opet ljudi koji dolaze zbog posla i u taj prostor, to bude bar pristojno. Nisu to najsjajniji uslovi. Ljudi su bili tamo, ali to je to u ovom trenutku. Pokušavam. Tako da Centar za kulturu svakodnevno, pored organizacije programa kojih ne manjka i mi smo pod velikim pritiskom da pokušamo da organizujemo razne vrste programa, vrlo često, odnosno najčešće su problem termini, da uglupimo mi termine kad je slobodna sala, jer pre svega pokušamo da servisiramo potrebe naših ljudi sa naše opštine, a oni imaju zaista velike potrebe za prostorom i vidite da i dramci rade sjajno, da osvajaju nagrade, da kulturnička društva, da orkestri postoje, da rade odlično. Znači, pre svega gledamo da njima učinimo, a da onda negde nakon toga uklapamo i sve one goste, da li su oni, da li ih se oni plaćaju, dolaze besplatno, sasvim je svejedno, problem naći termin adekvatan i da tu nađemo neku ravnotežu između onoga što možemo dovesti, da naši eto, sugrađani, a i umetnici imaju prilike da negde se uporede, da vide šta to drugi rade, sa potrebama pre svega, znači, naših ljudi, ima ih, Bogu hvala, dosta i vidim da se to i širi i dalje i odlično, odlično rade. Eto. Znači, to su neke stvari, tako da sama rekonstrukcija, ja znam, eto, mokro čvora za posjetioce, samo neki normalan sled svih onih stvari koje smo rekli da ćemo raditi, kažem, ponavljam, na poboljšanju uslova za boravak i rad ljudi i za narod vijenje programa, naravno, mislim, na ove nećemo zaustaviti, problem su uvek financije, to sad, eto, ne moram ni spomenuti u startu, borimo se, imamo, hvala Bogu, odličnu podršku našeg osnivača, pokušamo da nađemo načina, to nažalost neki put traje malo duže nego što bismo mi želeli, ali nađemo neko rešenje da te neke glavne probleme koji se tiču, evo u ovom slučaju, znači Centar za kulturu Staroj Pazovi, pozorišne sale, pokušamo da rešimo. Mi ćemo vrlo brzo u našoj opštini imati još neke sale koje će biti aktivne, koje će biti prelepe i to je što se tiče nekog kulturnog života i razvoja kulture Staroj Pazovi sjajna stvar. Ja ću ovo podsjetiti, samo mala digresija, da naši sugrađani imaju prilike da vide da se zaista puno ulaže i u zdravstvo, u školstvo, da se hramovi obnavljaju, crkve, da se na taj način pokušava, eto, koliko je to moguće pomoći da se neke stvari koje se tiču i duhovnosti, kulture, a to je negde vezano, prosveta, kultura, tako, duhovnost, da. Tako, a vidite, svakodnevno se može primetiti da se na tome radi, da se obnavlja, da se pomaže. Naravno, svi bismo mi volili bi dobili od jednog novac i da možemo svi, ali ako se nađemo, dogovorimo, moramo imati razumevanje da svi imaju nekih potreba, pa i tu mi pokušamo da nađemo neko svoje mesto i da se napravi najbolje što je moguće u ovom trenutku. Sala će i dalje da se popravlja, hoćemo scenu, hoćemo nove kulise, hoćemo zavesu, hoćemo naravno i sedišta. Smo razmišljali da će prošle godine da probamo da, iako one, hvala Bogu, još uvek dobro drže, ali su isto zajedno sa salom postavljene 74. godine. Dobro se drže, održavamo ih, međutim, naravno, godine čine svoje. Proizvođač koji je iz Zagreba, koji to pravio, ja ne znam da li više i postoji, da li nešto što možemo nabaviti, a mislim da bi bilo red i da možda se potrudimo u nekom periodu, sljedećem periodu, narednom, da probamo da zamerimo određeni broj ili da zamenimo kompletnu salu i naravno, što sam već rekao, krov ako Bog da, a onda da vest o renoviranju mokrog čvora i o tome da će ljudi imati, eto, pristojne uslove i u tom smislu što nešto elementarno,
neće više ni biti neka posebna vest. Upravo tako, najbitnije je da se vi koji ste na čelu, da kažem, u upravi Centra za kulturu sa vašim saradnicima prepoznali šta je to što je, mogu tako da kažem, gorući problem i šta treba da se, da se uradi, da ste krenuli da rešavate jedno za drugim, tako da sigurna sam da rezultati neće izostati, a pare kao pare. Zemlja Srbija, bit će pare. Šta da radimo? Ja ću vam, i to je to, dobro ste spomenuli, imam zaista sreću da sarađujem sa ljudima koji kulturu negde žive, koji su dugo u svemu tome, da se lako dogovorimo i, kao što ste već konstatovali, prepoznamo šta je to neophodno i da nekako zajednički guramo tu stvar, svako iz nekog svog domena gde može, pokušavamo da izvršimo i pritisak neki put i da se dogovorimo sa ljudima, da pozovemo neke ljude koji će nam pomoći, koji žive u ovom gradu, da nešto nam je učine jeftinije, nešto besplatno. Ima da se snađe. Tako je, tako. E, tako da, kažem, sreća da Centar za kulturu već dugo godina rade ljudi koji su prepoznali sebe u celoj toj priči i snalaze se, ne da se snalaze, nego rade odlično svoj posao. Kako se žargonski kaže, ljudi koji su u priči, nisu upali tako, u kulturu. Tako, tako. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Mnogo uspeha u daljem radu. Hvala i vama.